izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. A mi idemo dalje. Vlasnici pasa i mačaka se u poslednje vreme stalno žale da njihove kućne ljubimce sve češće napadaju krpelji. Zbog čega je to tako, otkriće nam naš današnji sagovornik, veterinar Vladimir Terzin. Vladimire, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Hvala vam puno što ste danas sa nama, da nam onako date stručno odgovore na neka pitanja, da ljudi ne moraju da ulaze na Google da kucaju, da vide šta kaže Google. Jer tamo baš informacije nisu proverene. Te informacije su prilično nesigurne. Pa tako je, da mi čujemo šta kaže struka. Da li se u odnosu na posljednjih par godina povećala prisutnost krpelja na našim prostorima? Krpelje u suštini ne, zato što se oni faktički uvek u ovo neko vreme, da kažem, taj mart, april, maj i juni, to je neko njihovo vreme kada se oni u suštini pojavljuju. Ako možemo tako da kažemo, nakon neke zimske pauze. Međutim, ovde smo imali nekoliko faktora koji su uticali na celu ovu priču, a to je pre svega što zimu maltene nismo ni imali. Tako da nije imalo šta da ih uništi u tom nekako periodu. A onda smo dobili proleće koje je prilično toplo, ali je prilično puno vlagi. I to je u suštini ono što njima jako prija. Da, to je ono što njima izuzetno prija i to je ono zbog čega su se oni u toliko velikoj količini namnožili. Ali sa druge strane mogu da kažem slobodno da nemamo neki preveliki problem sa time, osim što prave problem time što će da se okače na neku psa ili na neku mačku. Međutim, nekih tipičnih krpeljskih oboljenja uglavnom nema. Neke analize koje su mi dobili preko veterinarskog instituta nam govore za sada o tome da je svega 22-23 praktično posto krpelja zaraženo nekim od oboljenja koja mogu da prenesu. Tako da taj procenat za sada nije strašan, ali verovatno, naravno, da kažem tako, nekim produžavanjem njihovog umnožavanja i da kažem nekako perioda vremena koje njima prija, verovatno će taj broj i infektivnih da se umnoži više, tako da ćemo imati malo veći problem sa time. A koja su ta oboljenja koja krpelji mogu da prenesu na naše kućne ljubimce? Najčešće ono što mi možemo da primetimo, to su te neke babezioze i erlihioze. To su ti neki tipovi oboljenja gde su to, da kažem tako, paraziti koji napadaju eritrocite i mogu da izazovu jako velike i signifikantne, a ponekada i smrtne anemije kod naših pacijenata. I naravno i ono što se javlja kod ljudi, faktički borelioza kao oboljenje koje se javlja, koje je u stvari lajmsko oboljenje, koje, nažalost, kao i kod ljudi, možemo da dijagnostikujemo tek negde sa nekih mesec dana od ujeda, recimo, krpelja. Kako izgledaju prvi ti simptomi lajmske bolesti? Tu se javlja taj praktično meningitis, tako da mogu da se javi neki tipovi neuroloških simptoma. Međutim, ono što mi uvek predlažemo i našim klijentima i kad njih, recimo, napadnu krpelje, a i kad napadu krpelje naše, recimo, pacijente, može da se uradi sama analiza krpelja. I tu ljudi pogreše najviše pre svega zbog toga što skinu, recimo, krpelja pa ga onda bace ili već nešto urade sa njim, a u suštini bi ga trebalo odneti na laboratorijsku obradu da se utvrdi da li je infektivan ili nije, da bismo možda eventualno unapred mogli da znamo šta da radimo sa time ili da li da damo nekakav tip preventivne terapije. Kako najpravilnije izvaditi krpelje? Znate šta, ajte prvo da pokušamo da nekako razbijemo onu famu ili urbanu legendu o tome kao ostala mu je glava. Znači, glava ne može da mu ostane, jer ako bi ušao glavom, on bi bio ugušen, tako da ne bi imao nikakvog efekta. Krpelji imaju napred na glavi, imaju tu neku malu rilicu. Sad ja to pokazujem, to malo veće, ali kad to pogledate ispod mikroskopa, izgleda onako prilično upečatljivo. I oni se sa tom rilicom
jednostavno okače, razumete i tako dalje. E sad, ta je rilica to što može da ostane. Kad vi skinete, znači, hrpelja, ta rilica, to znači parče te rilice, može da ostane. Jel ona što u stvari nema, da, nema nikakvu, znači, odmah da se razumeo, znači, nema nikakav patološki problem koji će to napraviti. To je kao da vam je ušao iver ili, recimo, trn ili nešto tako i to vremenom, znači, koža odbaci i nema nikakva patologija se zbog toga neće dogoditi. Tako da ljudi ne treba da se toga plaše. Znači, sad smo razbili najveću zabludu stoleća, otprilike. Da, to je, ja to stalno kažem, to je urbana legenda, razumete. Znači, glava krpelja ne ostaje u telu, da napomenemo još jedno. Pa diše, mora da diše. Prema tome, to je to. Jako logično zapravo, ali moram da vam priznam da ni ja sama nisam razmišljala u tom smeru. Ne, naravno, naravno. Ja sam verovala svoje baki kada mi je to pričala. Pa dobro. Ali jeste logično. Baka verovatno nije bila edukovana u tom smislu. Ali logično potpuno zapravo. Tako da to, još jedna stvar koja je jako, jako važna. Znači, nemojte s krpeljem raditi ništa da ga opijate, da ga premažete lakom, da ga, ne znam, potapate alkoholom, da radite neke od te stvari. Aha, ima ono čep od benzina ili čega. Ne, ni benzine, ništa, jer u praktičnom trenucima kad on ugine ili kada umire, ako možemo da kažemo tako, on može da u organizam domaćina izbaci otrov. Razumete? Jer on isto tako ima te neke pljuvačne žlezde u kojima se obično ti infekti nalaze i naravno on u nekoj agoniji to izbaci i ubaci. Znači čak i, da kažem tako, ako pre toga nije recimo ubacivao infekt u domaćina, time u toj agoniji, razumete, on može da izbaci infekt i da napravi ovi problem koji nismo imali pre toga. Prema tome, nikakva upijanja, nikakvi, znači, alkohol, benzini, ništa od svega toga. Malo možete da ga okrenete ulevo, udesno i tako dalje, da ga izbacite napolje. I, kažem, opet preporuka je da se krpelj čuva u nekoj, mislim, bočici ili u nečemu i da se odnese do laboratorije, da se uradi analiza, da se vidi da li je infektivan ili nije. Obično se kod infektivnih krpelja javlja to da se, da kažem, na mestu uboda, kao kod ljudi, tako i kod životinja, javi mali crveni krug. E, to je, recimo, signal da je 80%, 90% taj, znači, krpelj koji nas je ujeo zaražen. I to onda treba reagovati odmah, treba otići do infektivne klinike, što se tiče ljudi, naravno, što se tiče naših pacijenata, do nekog prvog veterinara ili do svog veterinara, što reče jedan mojih kolega kod odabranog veterinara. Kao što imate odabranog lekara, tako imate i odabranog veterinara. Tako da je to nešto što bi trebalo da se uradi i da kažem tako što su neke opšte preporuke da bi trebalo da se radi. A koliko vrsta krpelja postoji na našim prostorima? Znate šta, kod nas postoji neki 7-8 vrsta krpelja, ali to i nije toliko pretjerano važno, niti ćete ih vi, mislim, prepoznavati, niti ćete raditi identifikaciju koji je tip i šta je, ali to je to i, da kažem, veliki broj krpelja mi ranije nismo imali do nekih 80-ih, 90-ih godina. Kasnije to krenulo, ja se sećam u moje vreme studentskih dana sa početka 80-ih godina, da se otprilike kad se na, recimo, psu pronađe krpelj, da se skupljalo pola veterinarskog fakulteta da to vidi kako izgleda. Tako da je to bilo prilično retko i jednostavno, verovatno zbog toga što su se ranije više primenjivale te neke mere sa insekticidima, pa je to jednostavno isprskate... A imali smo normalniju zimu, možda i to. Isprskate parkovi i sve ostalo, ali smo imali prilično oštre zime sa prilično niskim temperaturama koje su ih uništavale, tako da je verovatno i to sa jedne strane doprinjelo da taj broj u to vreme bude manji. Kada pričamo o tome da štitimo naše kućne ljubimce, zapravo tu imamo i buve i ujede komaraca koji mogu da nanesu zlo psu ili mački. Da, komarci su jako opasni zato što prenose heartworm, onog praktično srčanog crva, kao što sad otprilike već svi znaju i već su svi imali prilike to da čuju, jel? Nažalost, mi smo imali prilike i da vidimo. Ali sada u suštini postoji množina preparata koje vi možete upotrebljavati za to.
Kao prevenciju. Kao prevenciju, jeste. I jednostavno, pri upotrebi takvog tipa prevencije, da kažem, rizik je smanjen sa 90, možda čak i više procenata od toga da će se pojaviti neko oboljenje. I što se tiče hrpelja, i što se tiče komaraca. Za buve, šta ja znam, one mogu da naprave neke alergijske manifestacije, to mogu da naprave kao prilično veliki problem, ali ne mogu da naprave neki tip ozbiljnijeg oboljenja. Eto, imamo još jednu od onih priča, sada vidimo da li su tačne, mogu buve da prijeđu na čoveka? Znate šta, čovjek ima svoj tip, znači, buva. Kao što imate konjsku buvu, tako imate svinjsku buvu, tako imate pseću buvu, tako imate mačju buvu, tako imate i, recimo, ljudsku. Dobro. Sve su one na neki način prilagođene na svog originalnog domaćina. I nekog drugog domaćina će, znači, napasti samo ako nemaju svog originalnog domaćina. Prema tome, ako vam je pas nekim slučajem obuvljen, ta, znači, buva na vas neće da pređe nikada sve dok ima psa. Prema tome, tu ne morate da se plašite toga. Naravno, ako se namnože do te mere ili ako vi ne preduzimate ništa, to može da bude, znači, problem, pa da kažem tako, ogladne malo više, pa da onda pređu na sve ostale. Jeste, pa mislim, ono, daj šta daš, to je to. Tako da je to to, ali kažem, sve dok imaju originalnog domaćina, to je okej. Neće nas dirati. Neće. Da se vratimo još malo na krpelje, koji su to delovi tela kod naših kućnih ljubimaca na koje moramo posebno da obratimo pažnju kada ih, na primjer, kada se vratimo iz neke šetnje, iz nekog parka? Znate šta? Koje su mesta gde krpelji najviše napadaju? Krpelji su ti koji idu na, da kažem tako, na neka vlažna i na mračna, znači, mesta. To im je nekakav cilj. Znači, to je obično tako, negde između nogu, iza ušiju i tako dalje i tako dalje, onda na tim pregibima na vratu i tako. Znači, tu možemo najčešće da ih nađemo. Ako se primenjuju neka od ovih sredstava koje smo spominjali da se primenjuju ili kao repelenti ili kao sami otrovi koji, znači, ubiju samog hrpelja, dok repelenti bi trebali da ga odbiju, znači, da ne dođe na psa. Sa te strane, možete prekontrolisati i dobro jeste da se, recimo, bar jedan puta dnevno pas iščetka, da biste vi time mogli da primetite ako nešto ima ili ako se nešto zakačilo na njega. Opet, sa druge strane, neka je opšta preporuka da po ovom nekom vremenu i, da kažem, u letnjem nekom vremenu trebalo bi da se pas ošiša, bez obzira da li spada one neke, mislim, rase koje se tretiraju na taj način ili ne, zato što ja, recimo, i mojim klijentima koji imaju, na primjer, haskije, isto kažem, ošišajte ih. Jer jednostavno, razumete, to nije pas koji je... Prvo je zbog vrućina, onda i zbog krpelja. Da, upravo zbog toga. Upravo zbog toga, razumete, jer na onu dlaku, mislim, gustu, vi u suštini ne možete da vidite ništa. Tako da, kada ga ošišate, moći ćete lakše da na njemu nađete nekakvog spoljašnjeg parazita, a i da haski ne ulazi u frižider. A i on će, jeste, upravo to. Upravo to da ne morate da ga, mislim, držite u ovoj, mislim, frizeru da se ohladi. Jednostavno, to su praktično rase. Da, to su rase koje nisu predviđene za, da kažemo, ove tipove klimatskih ekstrema. Kada pričamo o problemima sa psima, sa kojim problemima najčešće imate pacijente vaše kada dođu kod odabranog veterinara? Šta je najčešći problem u poslednje vreme? Pa, znate šta, nemate tu nekih, pogotovo, da kažem tako, kod praksi koje su jake. Vi u suštini nemate ništa što je nešto određeno. Znači, imate, ja mogu da nabrojim ono što sam juče imao u ordinaciji, a to je od praktično kardioloških oboljenja do psa koga udario auto. Znači, ima svega. Pojavljuju se s vremena na vreme neke stvari koje su neki, ajte kažem, kao neki tipovi nekih stomačnih gripova, recimo virusnih, koje vam s vremena na vreme onako napune ordinaciju koje se prenose sa psa na psa, kao što možete i među ljudima da primetite da postoji nekada neka epidemija nekog stomačnog gripa ili, ajte kažem tako, nekog običnog gripa ili nečeg takvog. Tako da to s vremena na vreme ti neki tipovi infektivnih oboljenja se mogu se javiti. Ono što je jako, jako dobro da se sve
ređe, znači, pojavljuju ta neka oboljenja tipa neke paroviroze, štenećaka i tako dalje, zato što sada ljudi uglavnom vakcinišu pse i nekako je to ušlo u neku naviku da se to radi, tako da tih oboljenja malte ne skoro i da nema ili se pojavljuju jako sporadično, tako da neke, mislim, posebne patologije nema. To je jednostavno šarena patologija i tu svega ima od oftalmologije, kardiologije i tako dalje i tako dalje. Da sad ne širimo previše priču oko toga. Široka tema i mi, pošto stvarno volimo da pričamo o životinjama ovde u Blizanu, ja se nadam da ćemo imati priliku da ponovo pričamo s vama, da otvorimo neku narednu temu. Da, naravno. Možemo neku ovim novim veštačkim rasama, pa da nam malo to objasnite narednog puta. Biće pa sve su rase u suštini veštačke. Lepo sam temu pronašla. Hvala vam što ste bili danas sa nama i hvala vam što ste nam dali odgovore na naša pitanja. Hvala vama. Hvala vam još jednom.